ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب Draga moja braćo, svaki od nas treba mnogo da se prisjeća na čas rastanka, čas zbog koji čovjek nema nikakva snaga. Možete da zamislite da gospodar svih svjetova, posljednja poslanica na dunjalu čovečanstvu do kijametski dan, ga završava se, bojite se dana. Kad će se vratite svome gospodaru? Koliko god čovjek pokušava da ne misli na toj trenutak, mora da go stigne. Dilan yubalighani wa quwwati dha'afat والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والنعمة ما الله objavi w plemeniti Kur'an po koji se nalazit mnogobrojne oporuke i savjeti, a na kraj Allah završi objavljivanje plemenitog časno Kur'ana, sojena oporuka poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i njegovom umetu. Posljednja oporuka, posljednji savjet koji slezov od Allaha glasi: Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah. I bojite se dana vo koji će se vratite Allahu. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Zatim svakoj duši će biti isplaćeno tija što zaradila. Wahum la yuzlamun, i njim neće im se učini nepravda. Ova je oporuka nakon koja poslanik sallallahu alaihi wasallam ne živi osim par noći. Mnogo deno ima evo godina, draga braćo. Deno i koji Allah nekojeg je uzdignav nad druge, kao što je dan Arefata, ili dani Ramazana, ili dani Bajrama vo koje se muslimani radujet. Svako je od nas prođa kroz deno i vo koji se raduje i vo koji tuguje. Den vo koji nekoj će ti preseli, pa će bideš tužan. Den vo koji će se razboleš, pa će bideš bolen. Ali od oja den, draga braćo, Allah ni savjetuje i ni oporučuje da se plašimo od oja den. To je golem den. Den vo koji će svakoj od nas sretne Allaha. To je den tvog stajanja ispred Allaha. Svaki insan koji vo sebe nosi duša se kreće prema toja den. I oja je jedno tumačenje mu fesira da den na koji Allah upućuje i veli da se plašimo od njega, da je to kijametski den. A pre togu a den postoji trenutak vo koji čovjek će preseli od ovaja kuća vo druga kuća. Trenutak vo koji čovjek posljednji put će polja prema dunja. Trenutak samo jedan vo koji posljednji put će poljaš prema svoje deca, prema svoj imetak. Posljednji put kad će vidiš svoje drugari. To je trenutak na koji se jedan put samo pojavljuje znaci na ljudsko lice kakve do toga nikad ne se pojavile. Znakovi smrti. Trenutak vo koji vjeruje svaki vjernik i nevjernik. I nema čujeg na dunjalu kada ne vjeruje da će preseli. Trenutak vo koji insan shvata koliko je dunjaluk bezvreden. Kad će dojde čas smrti, da go prašaš insana koji preseluje vo toja dati trenutak, će reći ja ništa ne vredi. Trenutak vo koji insan će shvati koliko on biv bezvreden. Će shvati ka može ništa pre toga ne biv. Trenutak vo koji će zbori irđi'uni, vratite me. Pa ovde će zbori vo množina, Allah se obrati vo množina, komu će veli irđi'uni. Velid mu fesiri mnogo puta će veli ja rab, ja rab, ja rab, pa tija znači Allah se izrazi so irđi'uni. Vratite me. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Možda će rabotam dobro vo tija što sum ostavio. Draga moja braća, to je trenutak vo koji samo jedan ti dođa. Pre toga nikad ne si go videv niti nakon toga. Određen je Allahov poslanik melek smrti koji so sebe nosi dva poziva. Eli će ti bide rečeno: Ja ejetuha nefsul mutmainna, o smirena dušo, irđi'i ila rabbiki radijeten mrdija, vrati se svome gospodaru zadovoljna i on so tebe zadovoljen. Eli će ti bide rečeno: Ja ejetuha nefs el habithe, o ti prljava dušo, uhruđi ila sehatin min Allahi wa gadab, ili zaj prema ljutnja i sržba Allahova. To je jedan trenutak
od koji svakoj od nas treba da se plaši, i to so kakov strah. Trenutak vo koji predavaš svoja duša njenom vlasniku. Valtefeti saku bi sak. Trenutak vo koji se povijat noga preko noga. Ila rabbike jeume idin il mesak. Prema tvojeg gospodara deneska ti je putovanje. Prvi put će vidi čujek do toga stvari njemu nepoznate. Nikad pre toga ti ja ne videv. Ili za vjernik od teskobenoja dunjalu. Ka široki ahiret. Jedini den vo koji tvoje knjige i moje će se zatvorit. Listoj vo koji će ti se zatvorit. Pa koliko samo ljudi će poželit kamo sreće da sum dodavo moje listoj neko je dobro delo ili neko je dobar govor. Pa mnogo od ljudi će zborit. Rabbi leula harteni leđenin karib. Gospodaru moj, ka bi mi si odocniv još neko je vreme do nekoj blizak trenutak rok. Fa asaddeha vaku mina salihin. Pa da udjelujem sadak i da bidem od dobrih. Če osjeća čujek tog trenutka golemo kajanje. Dunjalučke denoji se završile. Novi svet i novi prizori pred tebe. Draga moja braćo, svaki od nas treba mlogu da se prisjeća na čas rastanka. Čas vo koji čujek nema nikakva snaga. Ne posjeduje ugled. Ne posjeduje položaj. Ne posjeduje i metak oko sebe. Nema mu ge deca i rodbina koji će go braniti. Zašto sam odabrao ovaj tema za deneska? Jer smo bili svedoci da pre nekoliko dana preseli mlad čovjek pa ljudi počinju da se čudit. Preseli mlad čovjek ima 30 nešto godina. Da, ima 30 nešto godina. Preseli. Den koji mnogo se zaborava jeste toja trenutak, trenutak rastanka, trenutak tvog napuštanja dunjaluka i sve što si ima veza sa njego na dunjaluk. I koliko samo brzo se zaborava, kad će čujeme takva nekakva vest. Vataku jaumen turđaune fihi ila Allah. Možete da zamislite da gospodar svih svjetova, posljednja poslanica na dunjaluk čovečanstvu do kijametski dan, ga završava so bojite se dana. Kad će se vratite svome gospodaru. Što znači da je toja den mnogo strašen. Koliko samo dobrih prethodnika oja ajet ge digna od njine postele. Ne mogle da spije nakon što će se seti na ajet. Vataku jeumen turđaune fi ila Allah. Bojite se dana vo koji će se vratite vije prema svojemu gospodaru Allahu. Se prenosi vo hadis poslanika sallallahu alaihi wasallame. Da mu došov Džibril i mu rekov. Ja Muhammed, o Muhammede, ižma šite fe inneke mejit, živi koliko sakaš, će preseliš, će umreš. Va amel ma šite fe inneke muđzijum bihi, i rabotaj što sakaš, ti će bideš da ti je nagrađen ili kažnjen. Va ahbib men šite fe inneke mufarikuhu, i voli kogo što sakaš da znaješ, će go ostaj što go ako go voliš. Valem, enne šerafel mu'min qiyamu lejl, i mu veli i znaj da je ugled čast vjernika noćni namaz. Wa izuhu istignaun mine nas, a njegov ponos jeste vo neovisnost od ljudi. Oja hadis Albani go ocenuje da je dobar. Koliko god da bega čujek od smrti, to je trenutak, mora da te stigne. Koliko god čujek pokušava da ne misli na to je trenutak, mora da go stigne. Pa veli Allah uzvišeni. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Reci, zaista smrt od koja begate će ve stigne. ثم تردون إلى عالم الغيب. Zatim će se vratite komu? Onome koji zna skriveni svijet. وشهاده javni svijet. فينبئكم بما كنتم تعملون. Pa će ve obavesti Allah za tija što ste radile. Nema nijeden insan da ne zna za to jedan. Ne preostaje čujeku, nakon što go ču foja savjet, i kao da je skrijen vo mushaf, kao da je skrijen vo mushaf, na dnu stranice, pred kraj sura Bekara, golem ajet, posljednji ajet, dunjaluku i čovečanstvu, bojite se dana vo koji ćete se vratiti Allahu. Subhanallah, la ilaha illallah. Allah voli susret so vjernika, vjernik koji voli susret so njego. Ali ne reko fala, radujte se tom danu. Bojite se dana vo koji će se vratite Allahu.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، drugi savet voisti ajet, druga oporuka koja Allah ga spominje jeste thumme tu wafa kullu nafsin ma kasabat, zatim će bide svakoj zi duši isplaćeno tija što zaradila. Wahum la yuzlemun, i njim neće im se učini nikakva nepravda. Nakon što ljudi će postanet mrtve sve do jednogo, i nakon što će naselit svoje kaburi, će vikne Allahov glasnik: o stanovnici kaburova, i lizajte. Keći lizame. Kao obećani susret su Allaha, gospodara svih svjetova. I polejte Allah što veli za oja susret: jevme tu beddelul ardu gajral ardi was semavad, na dan kad će se zameni zemlja drugom zemljom, a i nebesa su druge nebesa. Wa barazu lillahi l-wahidin qahar, i kad će se otkrijet, kad će ilezet komu? Allahu jednom koji svakogo može da porazi. Wa barazu lillahi l-wahidin qahar, i kad će ljudi ilezet Allahu jednom jedinom. Od kje će ilezet? Od svoje kaburi. Če se pojaviti insani, celokupno čovečanstvo od Adema do posljednjeg čujeka, gole, bose i neobrezane, bez ikakvog ponosa, bez ikakve časti. To je dan vo koji Allah će sakupi sve umeti. Zamislite, draga braćo, jer svakoj od nas će bide prisuten na toj den. Ne može da bideš zaboran, ne može da bideš neproživljen. Ti je ogromen, strašan prizor. Celokupne ljudi, svi, komplet, uplašene, će biti potpuno uplašene. I neće se čuje osim šapat, samo će šepkaje. Den za koji Allah veli: je vadul muđribu leu jeftedi min azabi jevmi izin bibeni, će voli, će saka na toja den grešnik koji propuštav da se otkupi od kazna su sinoj. Allahu ekber. Zašto ovdje Allah prvo stavi sinoj? Najvoljanije čovjeku. So najvoljenije toja den će saka čovjek da se otkupi. Evo, Allahu moj, davam sinoj. Samo mene me spasi od kazna. Zatim kogo će dava? O sahibeti i... I so svoja žena koja, so koja živi, so koja ima intiman život, so koja se voli u toku život. Evo i njega davam. Zatim? O ehi! I svojeg brata će dava. Subhanallah. Na dunjaluk nekoj da ti kaže od ljudi koji je drži rodbinske veze čvrsto i dobro, da kazni me tebe ili brata ako je nešto za podneti. Bi rekao, nemoj da mi brckaš brata. Ili nekoj ako vidiš da se kara su njegov, kakov god da je ljubav prema njegov i rodbinska veza, te tjera da go braniš, da go štitiš. Na toja den go davaš. I čitava porodica koja go štitila na dunjaluk. A ti je sve? Nije. وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, i sve ljudi na dunjalu koje bile, veli ga davam, ni zemite, ni kaznite ja da se spasi. Sumenji, da bi biv spašen. Zašto ovake? Zato što svaki insan znaje tu je da može da bide od onih koje kreće ili je vo jedna strana ili vo druga. Eli put prema džennetu, eli put prema džehennemu. يَوْمَ لَا يُغْنِي مَوْلًا عَنْ مَوْلًا شَيْئًا, to je dan kad neće može rođak svojemu rođaku ništa da pomogne. Illa men rahim Allah. Osim tomu Allah komu će se smiluje. Toga će biti isplaćeno svakoj duši tija što zaradila. Bez zuluma. Svaki od nas će vidi što mu rabotali i ruke i noge. Svaki od nas će mu bide isplaćeno za tija što mu zborilo srce i jezik. Svaki od nas u potpunosti će mu bide isplaćeno sve što radi na dunjalu. Pa Allah veli još vo jedan ajet koji je sličan ovome, koji može da se kaže da je isto oporuka za svakog od nas. Ja i ohalladzina amenu ittaqullaha, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha. Vole tenzur nefsun ma qaddamat lighad, i neka vidi svaka duša što pripremila za utre. Wattaqullaha, i bojite se Allaha. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah je obavešten za tije što radite. Svaki od nas treba da se priprema za toja golem den, za toja golem i strašen prizor. A ako čovjek kaže da ne može, svedok protiv nas je Ramazan. I ste vidjeli,
kako može lako da se posti i kako može lako da se nahranjuje postač i kako može lako da se udjeljuje sadaka i kako može lako da se klanja dva noćna namaza, prvi teravih pa poslije vo zadnja trećina. A moglo, i ste bile svedoci kako može nekoj Kur'an da završi vo 3 ili 5 dana ili vo jedna nedelja. Može. Ramazan je svedok protiv lenjivci. Svaki onaj koji će kaže da ne može da klanja, pitanje mu, ja si klanja v teravih kane, pa možeš da klanjaš. A pitanje za sve nas, iskreno neka odgovori svakoj sebi vo sebe, ne na glas. Jer Allah krije greške koje sme mi da ih otkrivame. Koji nastaviv da klanja noćni namaz nakon bajrama. Odgovor svakome sebi, vo sebe odgovori. Ja sum, elhamdulillah, ja ne sum, subhanallah. Allaha molim gospodara svih svetova da ne zaštiti od strahote sudnjega dana i da ne zaštiti od strahote trenutka rastanka i da ni podari lijep završetak. Molim Allaha gospodara svih svetova, uzvišenog i plemenitog, koji čuje svaki glas i koji viđi svakog insana i svako stvorenje na njegovo mjesto kešo sedi. I koji čuje dove i koji je upoznat sa svaka skrivena stvar i koji poznava stanje svakog insana i svakog muslima. دعني أبرزني لهم إن لم بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والمال.